za gradski odbor socijalističke partije u Subotici u ovoj predizbornoj kampanji i u vremenu posle izbora glavna tema je bila privredna situacija i problem nefunkcionisanja, odnosno loša situacija u privredi. S obzirom da iz proizvodnje i privredne aktivnosti proističe sve ostalo, znači mi smo centralno, da kažem, pitanje koje smo se bavili stavili na baš privredu. Tu smo imali i formirali klub privrednika i paralelno sa tim imali smo više sastanaka, jedan okrugli sto koji ste mogli da ispratite, gde smo kroz sve te sastanke i kroz te analize došli do nekog preseka stanja koji je bio u prethodnom periodu. Utvrdili smo razloge zašto je naša privreda, moram da tako kažem, u Srbiji i u Subotici propala i došli smo do nekih rešenja kako da iz ove situacije u narednom periodu izađemo. Naravno, iz programa Socijalističke partije, a to je da vodimo socijaldemokratsku politiku, vodimo računa o jednakosti i o pravičnosti, o socijalnom zbrinjavanju ciljne grupe naših glasača, a to su pre svega radnici, to je sitan i srednji kapital. Znači, iz tog aspekta posmatranja mi smo uradili ovaj jedan ogroman posao, s tim u vezi smo odštampali ovaj letak koji se deli svim građanima da bi ih upoznali s onim što je bilo i s onim što treba da bude i objavili smo bilborde, dakle odradili smo jedan veliki posao i rezultate tog posla ja želim danas da saopštim. Praktično mi smo došli do određenih zaključaka i završili ovu našu kampanju koja se tiče privrede i pre svega privatizacija. Moramo da konstatujemo nekoliko samo konstatacija i više ću govoriti u tezama, pa ako nešto ne bude posle jasno, da ne bi oduzimao puno vremena, onda ćemo kroz pitanja to razjasniti. Moramo da konstatujemo da je u prethodne 4 godine pad industrijske proizvodnje u Srbiji gotovo 100%. To se vidi kroz bruto nacionalni dohodak, to se vidi kroz završne račune privrede, preduzeća i to se vidi kroz završni račun države. Međutim, statistički podaci ne govore tako, oni govore da smo imali 1,5% rast, 2% rast i tako dalje, međutim, zaista to je nerealno i smatramo da treba građane i ljude upoznati sa istinom. Jeste da je parola od preokreta istina, ali ni preokret neće da saopšti prave podatke. Mi ćemo saopštiti prave podaci, oni su takvi, nažalost. Ako posmatramo kretanje kursa dinara ili vrednost dinara u zadnje 4 godine, vidjet ćemo da je ono oko 50%, izgubio 50% na vrednosti. Znači, ne može privreda dobro da posluje, a dinar da propade. To je povezano jedno s drugim i to je jasno kao dan. Pogledamo cenu goriva, vidjet ćemo isto tako da je cena goriva unazad 4 godine otišla 100% gore. Prema tome, to su tako, izvukao sam ta dva pokazatelja iz kojih se vidi realno i pravo stanje kako je. E sad, šta je odgovor i razlog zašto je to došlo? Ako gledamo šta kaže država i šta kažu političke partije, onda je to svetska ekonomska kriza. Naravno, svetska ekonomska kriza može da bude kriva za sve, međutim, ova naša analiza kaže da se tu ne radi o svetskoj ekonomskoj krizi, nego se radi u Srbiji pre svega o moralnoj krizi. Znači, osnovni razlog ovog stanja je moralna kriza, korupcija, kriminal, neznanje. To su osnovni razlozi. Ima uticaja i svetska ekonomska kriza, ali možda neki 2-3-5%. Da je to tačno što sam ja sad izneo, je primer Nemačke, Austrije i ostalih zemalja koje imaju u ovoj svetskoj ekonomskoj krizi rast. Da ne spominjem Kinu, koja je imala dvocifren rast i tako dalje. Znači, taj razlog svetska ekonomska kriza kao razlog svemu ovome
moramo da zaboravimo. Razlog svemu ovome je znači, naš unutrašnji sistem, način poslovanja i tako dalje. Ja ću sad navesti koji su to unutrašnji razlozi do kojih je SPS gradski odbor u Subotici, znači njegov klub istaknutih privrednika, naučnika koji su u socijalističkoj partiji i ostalih ljudi iz prakse zaključio. Jedan od osnovnih razloga je uvođenje takozvanog liberalnog kapitalizma, da ga ovako narodski nazovemo divlji kapitalizam. Posle 2000. godine u Srbiju je uveden divlji kapitalizam i taj divlji kapitalizam je razorio, da kažem, čitav naš privredni sistem i naš nacionalni dohodak na nivou Republike, a sad sve to preneseno i na nivou Subotice. Da bi se to moglo ostvariti, naravno, morala se ukinuti kontrola, odnosno služba društvenog knjigovodstva, i sećate se da je prvo ukinuto i to služba kontrole. Da je ostala služba kontrole, ni jedan radnik ne bi ostao bez plaćenih poreza i doprinosa i ne bi imali unazad po 5-10 godina da ljudi nemaju povezan staž, da im nije plaćeno socijalno-zdravstveno osiguranje i ogromne probleme. Sledeća ovako bitna stvar koja je doprinela svemu tome je gašenje naših banaka i dovođenje stranih banaka. Strane banke su najskuplje u Evropi, u Srbiji. Kamatna stopa je duplo viša nego u svim zemljama u okruženju, počelo od Mađarske, Hrvatske, Bosne i tako dalje. Ako je tamo 6, kod nas je 12 i tako dalje. Trenutno recimo u Češkoj Republici znači je kamatna stopa fiksna na 4,5% za kredite za privredu. Sledeći jedan ozbiljan razlog koji je doveo do ovakvog stanja je i jednostrana primjena ovog sporazuma sa Evropskom unijom. Samim tim, znači, naša privreda koja nije bila pripremljena na tako veliku utakmicu u sudaru sa multinacionalnim kompanijama došla je u situaciju jednostavno da je pola privrede ugašeno. Mesto proizvođačke i izvozne privrede mi smo se sveli samo da uvozimo. Evo, dokaz tome, opet ću navesti jedan primer. Bilo ko od nas kad ode u svoje kupatilo, počeo od paste za zube, počeo od četkice, počeo od sapuna, praška, šampona i tako dalje, znači sve je strana roba. Sve je strana roba, šta to znači? To znači da se čuvaju radna mesta u onim zemljama odakle ta roba dolazi. Ako je Nivea krema iz Nemačke, onda Nemačka čuva svoje radna mesta, a ugasili smo našu Slavicu u Subotici. Siguran sam da i Slavica istu takvu pastu za zube može napraviti ili krem ili tak dalje i tak dalje. Međutim, u pitanju je državna politika i strategija. Znači, ovo jednostrana primjena sporazuma je prerano doneta, država, privreda nije pripremljena za to i posljedica svega toga je da se nama pogasila preduzeća koja su bila itekako zdrava i dugo poslovala. Jednostrana primjena sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju dovela je do deficita u budžetu prouzrokovanog nenaplaćivanjem carina za robu iz Evropske unije. Po nama cifra na godišnjem nivou je oko 300 miliona evra koja je izgubljena od carine. Sada ne ulazim u to da li je to dobro, nije dobro i tako dalje. Sigurno fali budžetu 300 miliona evra svake godine, a naš stav oko svega toga je onaj stav koji, da kažem, Ivica Dačić je definisao kao da Evropska unija da, ali do granice naših interesa. Znači, ne možemo više da nešto radimo protiv svojih interesa po bilo koju cenu. Znači, mislim da je stav vrlo, vrlo dobar i da je vrlo jasan. Znači, jesmo za Evropsku uniju, idemo ka Evropskoj uniji, ali moramo zaštititi naše interese. Bilo da su oni državni, nacionalni ili ekonomski. Sad pričamo o ekonomskim interesima.
Znači, to je ta granica do koje će socijalistička partija ići, da praktično kažem, praktično to je jedan treći put koji naša partija i naš predsednik trasira sad u ovoj situaciji. Sledeće o čemu smo najviše govorili je ta loša privatizacija. Loša privatizacija i loš zakon o radnim odnosima. Moram ovde da napomenem i da istaknem da u oba slučaja Socijalistička partija u Skupštini Republike Srbije glasala protiv i ovaj zakon o privatizaciji i zakona o radnim odnosima, jer smo videli i znali do čega će sve to dovesti. Ovde u ovom našem materijalu, znači, navedene su 30 subotičkih firmi koje više ne postoje. To je Sever 21, Barzor, Gazotara, Podrum, Palić, Agrokombinat, Integral, Partizan i tako dalje, neću da čitam i da vam oduzimam vreme, svi to znamo, ali to je ta činjenica i tu smo izgubili 17.500 radnih mesta. Znači, ne može biti razvoja društva, ne može biti asfaltiranja, vodovoda, kanalizacije, sportskih objekata i tako dalje, bez proizvodnje, bez stvaranja nove vrednosti. Znači, to je ono što ukazujemo. Pogotovo što sad u poslednje vreme imamo ekspanziju uređenja grada i tako dalje i tako dalje. To je zaista lepo i dobro i mi to svi podržavamo zajedno. Međutim, firme koje to rade nisu dobile novac za to i žalile su nam se i moramo ovom prilikom da kažem da sledećoj vlasti u gradu će ostati da se plati ovo sad sve što se sad radi. Možda su dobili neki avans od 10-20% u većini slučajeva, a faktura će biti ispostavljena posle izbora. I to je jako bitno da glasači znaju. Drugo, kod ove državne politike, znači, nije se dobro vodila politika regresa, politika stimulacija, politika podsticajnih sredstava i tako dalje. Prema tome, znači, to je čitav jedan segment privređivanja i segment u kojem država može da utiče i da rukovodi svojom privredom. Sem toga, kao još jedan od velikih uzroka svemu ovome što se kod nas dogodilo, su loši kadrovi. Mi smo to ovako opet primjerom rekli, ne može da prvo radno mesto bude ministar. Znači, prvo radno mesto mora biti pripravnik, pa onda mora biti neki referent, pa onda direktor, pa komercijalni, pa generalni, pa onda može biti ministar. A sve to traži 20 godina učenja, znanja i rada. Dakle, ovo su znači bili neki od osnovnih razloga zašto nam se sve ovo dogodilo. Moramo biti toga svesni, moramo to konstatovati da bi mogli da izađemo iz krize. Tu ću vam još jednu činjenicu izneti i napomenuti kako se loše radi. Radi se o tome da je, recimo, Narodna banka jedan deo deviznih rezervi od, recimo, 4 milijarde položila u Deutsche Bank. I to sa kamatnom stopom od 0,3% na čuvanje. A Deutsche Banka onda da ProCredit banki, Raiffeisen banci, UniCredit banci, svojim bankama proda ta sredstva, jel da, za neki 3-5%, a onda te banke nama prodaju ta sredstva za 10-12 devizno, 16-18 dinarski ili za tekuće račune plaćamo 27-30% kad provlačimo karticu. Znači, tu su isto ogromni gubici. I još jedna bitna stvar, političari vole da se hvale, Srbija je lider u regionu i tako dalje, Srbija nema ni jedan brend u regionu. Evo, mi smo imali u Subotici Sever koji je bio regionalni brend. Znači, imali smo nekad Zastavu i Zastava je bila je i Niš i tako dalje, da ne navodim. Znači, mi danas više nemamo ni jedan brend u regionu, znači nismo lideri u regionu, to je neka magla i treba da budemo svesni svega toga. To je jedan presek stanja koji je činjenično opisan i koji je takav kakav jeste i treba ga saopštiti da se zna
da se znaju te činjenice i da vidimo šta iz svega toga može da se uradi i kako da idemo dalje. Pre svega, znači, bankarski sektor mora da se smanje kamate i mora da se smanje provizije, jer su provizije unazad nekoliko godina otišle i do 400%. Ovako se plaćamo na šalteru proviziju, ne obraćamo na to pažnju, nekad je bilo 10 dinara, pa 20 dinara, pa 30 dinara, a sada je to i do 50 dinara. Prema tome, taj deo kamata i provizija mora da se smanji, dovede u neki evropski nivo. Poreze i doprinosi. Plaćamo najskuplje poreze i doprinose, zbog toga imamo radnike na crno, znači moraju da se smanje i porezi i doprinosi. Javna potrošnja, to je, znači, budžet i javna potrošnja, to je jedan sektor u kojem ima ogromna rezerva i iz kog može da se jedan deo brzim i efikasnim merama prebaci u proizvodnju. Navešću vam jedan primer. Pre 10-15 godina u Subotici, u opštini, bilo je dva službena luksuzna, dve limuzine, da tako kažem, za gradonačelnika, predsednika i za predsednika skupštine. Danas ima 7 limuzina, to podrazumeva 8 ili 9 vozača. Znači, tu je jedna ogromna rezerva, nema potrebe da imamo 7 limuzina, a u gradu smo izgubili 17.500 radnih mesta. Za koga onda opštinska administracija tako puno radi? Izgubili smo 8.000 stanovnika, za koga onda treba da ima sve manja administracija? Jer tako. Prema tome, znači, to je jedan primer kako javna potrošnja može da se smanji. Ono što mi predlažemo kako da se izađe iz ove situacije je reprivatizacija i reindustrializacija. Konkretno, znači, objavili smo i napravili smo plan kako da se Medoprodukt spasi od stečaja i bankrotstva, da ga državno preduzeće Srbijagas integriše u svoj sastav, s obzirom da Medoprodukt ima dobru tehnologiju, ima sirovinsku bazu, a sve što proizvede Srbijagas može izveze u Rusiju i da kompenzacionim poslom plati gas. Prema tome, to je jedna realna finansijska konstrukcija i u narednom periodu imamo nameru da to izvedemo do kraja zajedno sa Srbijagasom i da pokažemo kako se može revitalizovati srpska privreda, odnosno subotička privreda. Mi smo naš program predviđen na lokalu za ove izbore odlučili da plasiramo na više načina preko više događaja različitog tipa. Neki od tih događaja su planirani i urađeni na otvorenom prostoru, na polju, neki unutar okruglih stolova, konvencija, predstavljanja, tribina, a neki opet preko naših gostovanja na medijima. Da li smo dobro uradili taj program, vidjet će i kazat će ljudi kada izađu na izbore po tome koliko ćemo glasova dobiti. Mi se nadamo da smo to uspešno radili, da smo im se uspešno predstavili. A dok ne dobijemo te glasove, za nas je možda činjenica da smo dobro radili to što u poslednje vreme te neke naše ideje, programe, predloge i tako dalje i neke druge partije pokušavaju da plasiraju takođe kao možda neki svoj program, svoj doprinos, ali jasno je i ljudi će znati da procene tačno ko je taj koji se na pravi način i sa pravom merom i onako kako treba zalaže za da se reši neki od problema. Primjeri su recimo ove privatizacije kojima ste čuli puno prethodno, ali sada imamo zadnjih par dana da se neke druge stranke pojavljuju sa nekim performansima i tako dalje, pokušavajući da daju svoj doprinos ovom problemu. Primer Medoprodukta je također gde smo mi suštinski ušli u problematiku revitalizacije Medoprodukta, ali par stranaka sada poslednjih dana pokušava da više u nekom marketinskom smislu, pokušavajući da privuče glasove birača, daje neka druga rešenja i obećanja, iako su ona zaista daleko od realnog i od mogućeg. Ono što nas čeka u sledećih nekoliko dana ću vam ukratko reći. Normalno centralni događaj u Vojvodini će biti u subotu na gradskom trgu u Novom Sadu, gde će biti centralna vojvođanska konvencija naše koalicije SPS PUPS Jedinstvena Srbija i gde očekujemo više od 10.000
socijalista i građana Vojvodine da u jednoj završnoj manifestaciji sumiraju ovaj predizbornu kampanju i još jednom daju svoja očekivanja i svoje predloge za naredni period. Mi ovde u Subotici imamo najpre da kažem u nedelju u 10 sati, znači za ovaj vikend, marš ili da kažem protestnu šetnju radničkog nezadovoljstva. Tako bi je trebalo nazvati, znači protestna šetnja radničkog nezadovoljstva, gde smo planirali da pored članova naše partije koji su u situaciji da su izgubili radna mesta, da teško sastavljaju kraj sa krajem, da su gubitnici tranzicije, oni, njihove porodice, njihovi potomci, a isto tako i svi ostali građani koji su izgubili svoja radna mesta pogrešnim i loše urađenim privatizacijama, kroz jednu protestnu šetnju od otvorenog univerziteta kroz grad pa do Palića iskažu svoj protest za to što im se desilo, a nije moralo da se desi, da je grad vođen na jedan kvalitetniji način i da su povlačeni pravi i kvalitetni potezi kada su u pitanju naša propala preduzeća. Očekujemo tu zaista jedan dobar odziv od radnika, jer imamo puno takvih slučajeva i ljudi su zaista nezadovoljni i žele bar na ovaj način da daju doprinos da ovakvo stanje više nije održivo. Mi ćemo večeras ili danas popodne u 18 časova na Kelebiji ponovo otvoriti osvežen spomenik palim borcima Čavolja i Kelebije u palim borcima u Drugom svetskom ratu. Smatramo da je to dužnost i obaveza svih nas u ovom gradu da čuvamo tradicije narodno-oslobodiločke borbe i drugih oslobodiločkih ratova, da poštujemo žrtve koje su ti ljudi dali da bi sačuvali i ovu zemlju i ovu državu i da bi se ona razvijala, da se zahvalimo njihovim potomcima i da svima nama damo jednu obavezu i zavet da se plodovi antifašističke borbe ne smeju nikada zaboraviti i da se oni moraju stalno očuvati kroz podsticanje podsjećanje na to šta se desilo. Centralna vojvođanska proslava socijalističke partije PUPS-a Jedinstvene Srbije, centralna prvomajska proslava bit će na Paliću. Tu se očekuje da dođe iz drugih gradova oko 500 socijalista i iz stranke PUPS-a i Jedinstvene Srbije i onda ćemo kroz jedan program koji je relaksirajući, kroz takmičenja, ne znam, u fudbalu, pikadu, mini golfu, odbojci i tako dalje, jedno druženje, opet jednu klasičnu šetnju, ono da prvomajski uranak što se nekada izlazilo pa se šetalo, simbolično ćemo prošetati pored jezera ujutro svi onako u koloni i na taj način se podsjetiti na ono šta su radnici radili kada su počinjali da slave praznik rada 1. maj i da je došlo vreme da se otprilike te tradicije i takav način radničkog protesta i proslave 1. maja ponovo vrati. To će biti jedna višednevna proslava. Drugi dan, 2. maj smo predvideli da uglavnom bude posvećen borcima, invalidima, starijim ljudima i njima ćemo se na našem štandu koji ćemo tamo imati posvetiti. Biće tu osveženja, biće tu uglavnom besplatnih malih obroka, pića, sladoleda za decu i tako dalje, a normalno sve to ćemo se i onako na prigodan način predstaviti kao koalicija za ove izbore i na taj način verujem da ćemo privući još jedan broj građana koji se možda nisu opredelili da nama daju svoj glas. Ja bih samo podsjetio da je naša koalicija najstabilnija koalicija na političkoj sceni Srbije. Kao takva preslikana je i na Suboticu. Jasno vam je da PUPS u toj koaliciji ima brigu da zastupa interese penzionera. Ono što mogu da vam kažem da je na svetlost dana, posle dugo vremena, zapravo izišlo to šta je to PUPS uradio u gradovima i opštinama gde je na vlasti zajedno sa našim koalicijalnim partnerima. Zapravo to će biti i program koji ćemo sprovoditi u Subotici posle izbora. Ono što je potrebno reći, da ovog momenta imamo izuzetno veliku podršku penzionera, i začuđenost što o tome do sad nisu bili obavešteni. Zašto je postojala ta
medijska blokada, o tom se može mnogo pričati, ali s obzirom da je danas kratko vreme, nećemo se na tome zadržavati. Još je potrebno samo to reći, da ćemo zaista zastupati interese penzionera, časno i pošteno, ne kopirajući tuđe ideje kako danas neke partije kopiraju tuđe ideje i ne na način kako oni to obećavaju, a obećanja traju samo dok se ne završe izbore.